I odem u prodavnicu i u fazonu sam sad ću da kupim čokoladu, ali ja sam toliko sit da mi se prosto ne kupuje. Jer ti si konstantno sit na karnivoru. Tako da moja preporuka, ukoliko neko hoće da napravi promenu u ishrani, jeste da unese jedan jedini kriterijum za prvih recimo 2 ili 3 mjeseca. Jedan jedini. Ne kalorijski deficit, ne kalorijski maintenance, ne suficit, ne da prati kalorije, ne ovo, ne ono. Ništa od toga. Jedna jedina stvar koju preporučujem svima koji kreću da se bave ishranom jeste sljedeće. Pojedi 1 kg crvenog masnog mesa dnevno. Sad kada ste možda potencijalno odlučili da krenete u teretanu, u fazonu ste, šta sad, koji k***c, šta da radim u teretani? Odeš u teretanu, ima gomila nekih mašina, tamo se sve nešto, neki ljudi ble, nešto se dešava, ne znaš ni sam šta ćeš tamo. Samo znaš da hoćeš kao da ideš u teretanu. Okej, okay. Prvi korak je stvarno da pogledaš moje videe o fundamentalnim principima treninga. Znači, kucaš na YouTube-u fundamentalni principi Nikola Gladović i bez zajebancije pogledaš, zato što su to videi za koje sam zapravo radio, ono, kvalitetan research, pisao sam beleške i delio sam bukvalno naučno štivo. Naučno štivo sam delio u tim videima, znači nije nikakav bullshit, nije nikako ono, u fazonu moja mišljenja i to sve, ili neke ono, ljudi što ih gledam na internetu, ono, Milan Strongman što ti kaže, kakav brate, mislim sad jebi ga, govorim njegovo ime, ali boli me kada priča gluposti. Kaže, ako jedeš preko 200 grama ugljenog hidrata dnevno, to ide u masti. Takvi ljudi su, ono, lažu vas, zato što on zna da to nije tako. On te bukvalno laže, zato što ima nešto što hoće da ti proda. S obzirom da je Sigma besplatna i da svi ti ološi mogu da mi popuše k***t, šanim se, nisu ološi, nego znate ljudi, ja imam takvu ulogu. Nemoj da, ne želim da gradim svoje ime na pljuvanju drugih. Milan Strongman je mnogo više ljudi doprineo nego što im je oduzeo. Znači, da se razumemo odmah, Milan Strongman je mnogo više ljudi doprineo nego što im je oduzeo i ne mislim da postoji ništa nemoralno u tome da zaradi pare. Ne mislim da postoji ništa nemoralno u tome da manipuliše time šta izgovara kako bi napravio što više prodaje. Jer on prodaje fitness stvari. Tako da neka mu, neka ljudi jedu manje hidrata i neka rade sve to, neka samo krenu, lako će oni naučiti, ljudi imaju individualnu odgovornost da se obrazuju, nije on dužan, ali ne možeš da kažeš ljudima, brate, da 200 grama da 200 grama ugljenih hidrata kada jedeš dnevno, da to ide u masti, a 199 ne ide, zajebi me, ili nešto tako, neko tako gluposti je rekao. Znači, to se zove kalorijski deficit i kalorijski suficit. Ako trošiš više energije nego što unosiš, smršat ćeš. Ako unosiš više energije nego što trošiš, ugojit ćeš se. Ako jedeš onoliko koliko, brate, trošiš, ostaćeš na istoj težini. I vrlo je jednostavno, to se zove kalorijski balans, intake-outtake. Postoji, naravno, drugačija distribucija toga kako će ti nutrijenti da se podele kada budeš klopao, u zavisnosti od hormonalnog profila. Tu, na primjer, jedan od influencera, Greg Doucette, pravi veliku grešku time što potpuno ignoriše stvari kao što su insulin. Insulin pravi totalno drugačiju distribuciju, da kažemo, da to tako nazovemo laički, nutrijenata, gde ukoliko ti je loša regulacija insulina, lakše ćeš se gojiti, itd., itd., itd. Znači, to se toga tiče, kažem, kalorijski suficit će uvek dovesti do toga da se ugojiš, kalorijski deficit će uvek dovesti do toga da smršaš. To je taj kalorijski balans, gde trošiš više nego što konzumiraš ili konzumiraš više nego što trošiš. Uvek će biti tako. Tako da, narode, to je prva lekcija. Prva lekcija vezana za teretanu jeste, ukoliko želiš da smršaš, bukvalno nećeš moći, možeš da pređeš na najzdraviju ishranu na svetu, da jedeš samo jebeno zelenu salatu, konkretno. Ali je fora što ako pojedeš 3000 kalorije, potrošiš 2800, opet ćeš se ugojiti. Sad, kako tu u celu tu priču ulazi, znači daću vam neki svoj mod ishrane kojim se ja vodim kada hoću da smršam, koji je meni najlakši. I o tome sam pričao i to možete da kucate, da biste kucali detaljnije, možete da nađete na mom YouTube kanalu šta jedem tačno. Znači, šta ishrana bogatih ili tako nešto sam nazvao taj video. Ali u suštini, i ovo će vam biti logično naravno. S obzirom da je karnivor ishrana nešto što je moguće, i prepustit ću vama da googlate to, karnivor ishrana je ishrana isključivo proteini i masti. I to karnivor ishrana se zasniva, ono, glavna stvar na kojoj se karnivor ishrana zasniva je da jedeš isključivo crveno masno meso. Znači, crveno masno meso, isključivo. I onda me neko pita, a hleb? Ne hleb. A povrće? Ne povrće. A voće? Ne voće. Ništa. Znači, samo isključivo crveno masno meso. I onda sad neko kaže, ne, ti si debil, to ne može. Okej, nemojte, molim vas, u Sigmi makar, nemojte da budete emotivni. Ne budite p***.
zato što vam smeta informacija iz nekog nepoznatog razloga. Ja vam kažem, to je tako. Vi ste individualno odgovorni za sebe da mi ili date argument ili da nađete informaciju o tome zašto sam ja u pravu ili zašto sam ja u krivu. Izvolite, odradite sami research. Carnivore diet, mehanizmi za carnivore dijetu. Meni carnivore dijeta pruža to da, i sad, da se vežemo na kalorijski suficit i deficit. Ja zasnijam svoju ishranu na tome da pojedem 1 kg konjetine dnevno. Ne, holesterol, ne. Googlajte carnivore dijetu ili pogledajte taj moj drugi video na ishranu, neću sad zalaziti u detalje oko toga da li je to zdravo ili nezdravo. Od kad sam krenuo tako da se hranim, život mi je mnogo, dramatično bolji, tako da ti nemoj onda, ti nemoj zbog svojih emocija, ti nemoj da jedeš crveno masno meso, nemoj, mene boli kur... Ja ti kažem kako stvari stoje. Ti možda slušaš ili da ne slušaš, to je tvoja individualna stvar. Neću ja da te teram ni na šta, ne interesuje me. Radi šta hoćeš. Znači ja pojedem kilogram konjetine dnevno i evo vam sad jedna, da ne zalazimo u sad nauku iza toga. Insulin, to je dobro zbog insulina i ne diže ti šećer, nemaš insulinske spajkove dnevne i kurac palac. HbA1c ti je tromesečni šećer, takozvani ti je stabilan. Ne, nećemo zalaziti u detalje toga zašto ti je carnivore dijeta fenomenalna, zato što nemaš spajkove u insulinu i zato što ti je taj HbA1c, to jest tromesečni šećer, potpuno perfektno kada si na carnivore dijeti. Nećemo zalaziti u te detalje naučne, nego ćemo se zadržati na jednoj prostoj stvari. Dobri moj narode, za vas koji ste debeli ili možda nezadovoljni svojim izgledom, da li misliš da ćeš biti gladan posle kilograma konjetine dnevno? Da li misliš da ćeš biti ovako generalno kao gladan? Šta je fora sa tim? Kilogram konjetine su ti 4 pljeskavice od 250 grama dnevno. Mislim, ja uglavnom pojedem od po 300, nego da ljudi zaokružim uvijek na kilogram. Pojedem uglavnom 4 konjske pljeskavice od 300 grama i uz to pojedem recimo desetak jaja dnevno. I onda sad svi su šokirani, ne znam nija šta, nema veze, pusti to. I sad vi zamislite sebe da ste pojeli 4 pljeskavice od 250 grama ili 300 grama i zamislite da ste pojeli 10 jaja. I sad zamislite da ste gladni, teško. A sad googlajte, ako hoćete, koliko ima kalorija u 4 konjske pljeskavice od 300 grama i u 10 jaja. Googlajte to. I onda ćete videti zašto carnivore dijeta funkcioniše. Ne funkcioniše iz magičnih razloga o tome zato što ti insulin sredi. Iako ti sredi insulin, ali ne funkcioniše primarno iz tog razloga. Funkcioniše zato što te učini neverovatno sitim, što ja ne mogu da ne budem. Znači ja sam mnogo proždrljiv, zato što sam ja sam adiktivne prirode, ja sam mnogo proždrljiv i mnogo volim da se nažderem hrane kao svinja. I fora je što kada se naždereš ove hrane, izuzetno si sit. A kažem vam, googlajte koliko kalorija ima u 1 kg konjetine i u 10 jaja. Mislim da je oko 1800. A ja sa svojom kilažom, svojom visinom i sa svojim s**ama trošim otprilike 3000 dnevno. Znači 3000 dnevno bez treninga, ili 2800, tako nešto. Znači meni je BMI, BMR, mi je bazični metabolički rate, mi je otprilike 2800 kalorija, a googlajte sad koliko ima u kilogram, ajde kažemo da 1 kilo i po konjetine dnevno, koliko ima u kilogramu i po konjetine dnevno, plus 10 jaja. I onda ćete biti iznenađeni i onda će vam biti jasno zašto ta dijeta funkcioniše. I za sve one debele, proždrljive ljude, među njima sam bio i ja, dobra stvar kod karnivora je u suštini jedi kad hoćeš šta hoćeš, od mesa crvenog i to, tih s**a. Znači jedi, to jest ne jedi šta hoćeš, pošto je veoma restriktivna, nego jedi kad hoćeš, koliko hoćeš. E sad, vi ćete sada kažete okej, probat ću carnivore dijetu. Ja kažem ne. I sad se zbunite, sad ste u fazonu koji k**s, kako da šta ne, ne razumijem sad. Zar nisi rekao da carnivore dijeta sve super? Da, rekao sam carnivore dijeta je sve super kao proof of concept da to uradiš 3-4 mjeseca i da vidiš da to funkcioniše i da to daje rezultate i da je to idalica. Ali isto tako znam da Tony ima 17 godina, izaći će sa drugarima na pljeku, brate, na smash burgere kod botaničke bašte i da će se presrati od 3 triple triple-a. Znači poješće čovjek 3 triple triple-a za jedno veče iz fore. I on to treba da uradi, to je fora. Ili znam da će momčilo da nauči, brate, da naručit će debelu masnu gurmansku sa kajmakom i semfom i kupusom i urnebesom, pošto je Srbin pa je seljačina pa će sve to da stavi, i kečapom i majonezom i krastavcem i zelenom salatom i malo tucane, to će sve da stavi, i sa strane će uzeti pomfrit i pojašće to. Ja sam u fazonu, to je u redu, pojedi to, buraz, živimo brate život, sve okej. Samo što kako ja funkcionišem opet, pa da, evo ga, kažem učilo pogodio si prilog. Kako ja funkcionišem, opet kažem,
Zamislite da ste pojeli kilogram konjetine i 10 jaja. Da li vi možete da preterate sa nečim sa strane posle toga? Pa veoma je teško. Veoma je teško. Fore što, lupam, ja sad pojedem to što pojedem i odem u prodavnicu i upozorio sam sad ću da kupim čokoladu. Ali ja sam toliko sit da mi se prosto ne kupuje. Jer ti si konstantno sit na karnivoru. Konstantno si sit. Tako da moja preporuka, ukoliko neko hoće da napravi promenu u ishrani, jeste da unese jedan jedini kriterijum za prvih recimo 2 ili 3 meseca. Jedan jedini. Ne kalorijski deficit, ne kalorijski maintenance, ne suficit, ne da prati kalorije, ne ovo, ne ono. Ništa od toga. Jedna jedina stvar koju preporučujem svima koji kreću da se bave ishranom jeste sledeće. Pojedi 1 kilogram crvenog masnog mesa dnevno. Ende. Zašto? Zato što ćeš tu početi prvo, počet će da ti se sređuje hormonalni profil. Dobit ćeš konačno profil aminokiselina koji ti je potreban. Tvoj imunni sistem će postati bolji. Tvoja kognitivna funkcija će postati bolja. Imaćeš više energije i motivacije. Napredovaćeš u teretani bolje. Napredovaćeš u bilo čemu bolje. Zato što prosto tvoj organizam je veoma dobro nahranjen. Jer jedini superfood na zemlji jeste crveno masno meso. Opet kažem, ne uzimajte, nisam dogmatičan. Ako bi mi vegan dokazao da je veganstvo dobro, zabole me za konjetinu i za sve. Zabole me. Ali prosto je činjenica da je crveno meso jedina ta superfood na zemlji. Zato je, brate, na primjer, zato su organi plemenima bili svetinja. Zato što su znali da, recimo, u jetri se krije, brate, zdravlje. Zato što je jetra natrpana gvožđem i, brate, nutrijentima do bola. Znali su da, to ti ono, jedu bobice. Pa kao, mi smo svaštojedi. Da, mi smo svaštojedi kada moramo da budemo svaštojedi. Ali kada ljudi u prošlosti, kada su imali dostupno da zakolju, brate, vola od 400 kila, oni su to radili. Nisu bili u fazonu, jaoj, ne, pusti vola da živi, ajmo mi da se najedemo bobica, brate, sa poda, razumeš, ono, da skupimo 400.000 bobica i da pojedemo malo fruktoze. Ne, nego su bili u fazonu, bobice su im zajebancija, a, brate, zna se šta je prava hrana. Mislim, i sad neko će kazati, to nije naučni metod, ništa nisi dokazao time što su oni kroz istoriju to radili, potpuno se slažemo. To je samo jedna slučajna observacija i zanimljiva pričica koju sam sada prepričao. Nemojte, molim vas, da mene smatrate glupom osobom, da to smatram argumentom. Ovo nije moja argumentacija, ovo je samo zanimljiva pričica koju delim sa vama. Moja argumentacija jeste da postoji nešto što se zove protoneogeneza i glukoneogeneza koje ti omogućavaju, koje dokazuju, to jest ne dokazuju, nego koje ti omogućavaju da od dana današnjeg do posljednjeg dana života ne moraš nikada da uneseš ni jedan ugljeni hidrat. Dakle, tu sam u studiju čak i poslao Sigmi i tu studiju možete naći. To opet kažem, nije moje mišljenje za sve ljude koji su emotivni povodom ove epizode. Ne budite emotivni zato što niste sedmogodišnje devojčice i niste trogodišnji dečaci, nego ste ljudi odrasli. Ne budite emotivni povodom informacija. Kao, nebo je plavo. Jebi ti majku, majčinu, nebo je plavo, mu mamu. Ne, nego prosto to je tako kako je. Protoneogeneza i glukoneogeneza su metabolički procesi koji ti omogućavaju da, ne da preživiš, nego da prosperiraš na karnivoru. A što se tiče ugljenih hidrata, kucajte carbohydrates non-essential nutrient. Non-essential znači da nije potreban. I sad mi dolaze ljudi sa treninga i u pozonu su, ti si debil, kako ćeš bez hidrata ovo, kako ćeš bez hidrata ono. Ja ne kažem da ako si bodybuilder da treba da budeš karnivor, ako si profesionalni bodybuilder. Ja ti kažem, karnivor je jedna super stvar ako hoćeš da postigneš određen set rezultata. Kada si odgovoran sa svojom ishranom, ugljeni hidrat na veoma specifičan način je potpuno fenomenalan. I ukoliko hoćete da nađete umereno ponašanje sa ugljenim hidratima, možete da googlate Stan Efferding Vertical Diet. Znači, Stan Efferding Vertical Diet. To je heavy protein based ishrana, znači zasnovana je na mesnom proteinu, ali je pokrivaju se svi mikronutrijenti, zato što ljudi i generalno fitness cela industrija ignoriše kompletan profil mikronutrijenata koji unosimo, vitamin D, vitamin A, vitamin E, vitamin K i ostala sranja.
Potpuno niko to ne obraća pažnje, niko ti ne priča o tome. Stan Efferding je ono pokrio i to, i ta dijeta, njegova vertical diet se zasniva na veoma proračunatoj metodici o tome kako unosi voće, povrće, ugljene hidrate, meso, masti itd. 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 Tako da, što se toga tiče, to mi je sljedeća evolucija. Znači, sljedeća evolucija mi je taj vertical diet, kada budem hteo da se posvetim žešće ishrani, što neću sada, zato što opet prioritetizacija hoće da mi bude lako, zajedno sa vama radim ovo kilogram mesa dnevno, time održavam neku normalnost, ali sljedeća evolucija što se tiče fitnessa i ishrane mi je da se bavim vertical dietom Stana Efferdinga, to je što se tiče ishrane. Telo želi da postigne stanje homeostaze. Stanje homeostaze znači da telo hoće da se prilagodi okruženju kom se nalazi. Znači ti ako telu kažeš, slušaj, ja 3 puta nedeljno pomeram teške stvari, tvoje telo će početi da se prilagođava činjenici da ti 3 puta nedeljno pomeraš teške stvari. I tvoje telo će pokušati da ti to olakša. Kako? Tako što će te učiniti jačim.